Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović danas je posetio opštinu Sečanj sa ciljem uručenja rešenja o finansiranju izrade projektno-tehničke dokumentacije kao i bušenja i opremanja bunara za vodosnabdevanje u Neuzini. Predsednik pokrajinske vlade je takođe obišao radove na rekonstrukciji ulice Sonje Marinković u Boki. O daljim planovima čuli smo od predsednika pokrajinske vlade. Evo nas u Boki, ovde u opštini Sečanj. Radovi su počeli na asfaltiranju ulica u prvoj fazi i evo dogovorili smo se da tokom ove i naredne godine asfaltiramo sve neasfaltirane ulice ovde u Boki. To bi značilo da ćemo izdvojiti novac za još negde oko 2,5 km ili 2 km i 600 metara ulica. Ovo je veliki posao, a radimo ga i u Neuzini i u Jarkovcu. Izdvojili smo značajna finansijska sredstva, gotovo 190 miliona dinara, i time pokazujemo da i male opštine kojima zapravo treba najviše pomoći mogu da računaju na pomoć i da računaju na stalno prisustvo pokrajinske vlade i resornih sekretarijata. Ovde ima još dosta problema, razgovarao sam sa građanima i u Neuzini i ovde u Boki, dogovorili smo se da zajednički rešavamo probleme. U Neuzini ćemo intervenisati da pripremimo projektnu dokumentaciju i uredimo prostoriju za poštu. Trenutno se pošta nalazi u neuslovnom objektu u kontejneru, a u Boki ćemo raditi zajednički na pripremi dokumentacije i eventualno na realizaciji investicije kada je reč o jednoj maloj sportskoj sali koja bi zadovoljila potrebe ovde meštana i na drugim, naravno, ovde pitanjima. Posebno dao sam nalog da predstavnici pokrajinske administracije, Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika kulture, izađu na lice mesta, pogledaju objekat Srpske pravoslavne crkve koji je ovde odmah iza vas, tako da ćemo sada nastaviti da sarađujemo narednih nedelja, da pripremimo odgovarajuće projekte i da ih provedemo tokom naredne godine. Ovo je poruka i za druge manje razvijene lokalne samouprave u Vojvodini, da treba zajednički da se borimo, da pripremamo projektnu dokumentaciju, da konkurišemo i na velikim državnim projektima i uvek i na svakom mestu moramo pre svega manje razvijene opštine stavljati u prvi plan, da ljude zadržimo ovde, da deca ovde mogu da idu u školu, u vrtić, da vrtići, škole, domovi zdravlja budu uređeni sa modernom opremom. Na taj način smanjujemo pritisak na velike gradove, smanjujemo useljavanje, postičemo razvoj, dakle, i manje razvijenih sredina, i to je nešto što nam je prioritet u svakom smislu. Predrag Ređenović, predsednik opštine Sečanj, ističe da je veoma srećan zbog građana Neuzine i Boke, jer im je dugogodišnji san ispunjen. Mogu s ponosom da kažem da sam jako srećan danas, pošto se nalazimo u naseljenom mestu Boka, gde je dugogodišnji san konačno građana meštana mesne zajednice Boka ispunjen, i mi u prvoj fazi završavamo ovde danas, u narednih dana, 9 ulica. Građani će konačno imati asfalt ispred svojih kuća. Ostaje nam još jedna faza koju ćemo u narednom periodu, već smo se dogovorili sa predsednikom, da dostavimo da bi Boka cela imala asfalt ispred svake kuće. Danas moram da kažem da sam isto srećan zbog građana Neuzine koji su dobili urgentnom linijom pokrajinske vlade sredstva da se izbuši novi bunar za pijaću vodu, i mi smo danas, predsednik je uručio rešenje gde smo dobili sredstva 14.500.000 dinara da se izbuši novi bunar, i građani Neuzine će imati normalno snabdevanje sa vodom, jer je bakteriološki neispravna zato što je bunar rađen još 88. godine. U toku je procedura za obezbeđivanje sredstava za rekonstrukciju lokalnih puteva, posebno u manje razvijenim sredinama, kao i procedura za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže u brojnim opštinama.